To je svoj problem. Čak nije Mislim na kvare da snimam. Čujem kako sam već na Albaniju. Kuj! To je igra. A gdje je to ti stvarno? Mora je što ovo ne znači nešto stvarno. Ne mislim da je. Niđe stvarno. Traži igrača da ti pomogne! Bravo, ajde! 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 Ja bih da moram biti gupno. Ja ću ti reći da mi je dobro zato što mi je prijatelj. Mi ne kriviš ono djera sam prekršan. To da. Ali zbog toga sam tako jedan da uvijaju. Ne znam. Dobar je on igrač, ne znam. Nisam ga puno više ne gledao. Meni je dobar, što ne znam sad koliko je baš. Ne bi znam kako je za Atletico. Ovaj dobro. Bravo. Kako nam još mogu otići? Šoru, ja. On ima neki uvoz. Lijepo štakara. Ne, može ima neći. Bombuje, jako, strašno se stopi. Ništa od Gorica. Vidio sam je kaže uzeo kombi, sad ko će ići kao hoće li neko ići, ne znam. Evo neki doran cigar, obišao bi se. Ja, to mi baš treba baciti. I meni isto, ja baš volio otići jednog gostovanja. Ja ne mislim u Splisa, kako ono pohvata u Koprivnicu. To baš dobro. To normalno moj ne bi uvjetak da njim. Sela. Dobro vidiš ono što smo... Mogu probat, ali riskirat ne bi baš. Vidiš onaj što sam ja došao, sam vzeo one treća ligaša na Madarsku. Su ide to mi od bratića. Zvijera od bicikla sam imao kazinu. Ja svako ovako, još je već razmišljao da vam to bi svi odbio. Ja bi se sigurno. Krenuo bi oko ponoći, laga. Znaš, cijeli dan. imao bi vremena. Mogu biti problema. Evo.
šverca, se mogu probati, ali opet ću dobiti kaznu. Za što? Dva. Nemaš para? Pa nije ono, Ne bi trošio? ne, puno je ono, 210 kuna. Ali to je ono, bila jedina opcija. Ne znam kako ono što si bio spominjao. Ona grupa? Da. Jedno to je pokušat. Ovako mislim da je Viš, ali jedno. to je, kad pogledaš jako isplatio vozači i tebi. Normalno. Već ono trošak litre je... Bravo. Bravo, bravo, Svetić. Kaže ti išao ako bude ova opcija. Pa ono, bi ja išao svakako kako god okreneš. Sam da uspijem para, mislim da bi uspio pare srediti. Onda ćemo računati vlak, pa ćemo vidjeti šta ćemo kako. Povratan, tako? Ili ovaj... Moguće ovaj... Dođem prema toga. Vidimo to je ovaj izlika. Bilo pizza, ne bilo tamo nekako otići, ili čao, ako se bude pirati, to možemo, da može stavio nešto. Ili ako ne bude, oni ako znaju kako je treba neko s njim dogovora. Nešto da čuvat ne uđe. Krajnje da odemo... Sad čekaj. Da plati, da samo svako da ispune da stavlja. Dortmund nije... Više nije dovoljno. Užiš, nije, 20 kuna daš i nazad platiš kartu, istanite 130 kuna ukupno. A i to, na primjer, možeš platiti ovaj do... Ha, čekaj, da plati se kasnije. Na primjer, platiš od Zagreba do... Šta ima, tu Strizivoj na Vrhu, to. Ne znam koliko bi jeftinije Litre izašlo. vlata, ili šta? Kako mi? A sad ne znam, idemo, plaćamo na kraju ovaj, za nazad kartu. Od Zagreba do, ne znam, šta tu ima Strizivo na Vrhu, ili šta je ono stanje sa ti. Što su nam sljedeće? Bistro, kuća? Dobro igra, on jedini igra. Sisak. Roko opet će zapad za Vinkovačka. Tako. Sisak ću 100%, kako god, reći je tamo urednica sportneta od tamo. Kako je rekao, dođemo da bude, makar se šverc na Viciću. Ja ih planiram, sad bit će završiti koji znam. Prošle godine ono bilo gostovanje za Vinkovačka protiv 6-7. Ako čak ne ima 5. Tako nešto, da. Bilo ono sramota i objaviti. Mislim sramota. Ko će ti zamjeriti? Ovo je na karate. Ali ga gurni na suca. Nisu ste mazo, njih trojica stoje. Kaki boga mi se stavljaju 4. Ajde, plavi, igraj! Kada će meni pomoći?
išlo do Zagreba, onda i onda opet do Velike Gorice. Da, ali dobro to je... To je, znam, da, lokalno. 10-15 km ako to je. Ti znaš doći od Ostega. No, Nisi bio prošle, to je što ove godine. da, ali kažem, prva opcija ono, ok, povratna karta, ali godina koji je klima, ako čavate tamo, ne pripitam koji je konduktor, pa kaže, ja sam pitao, ali može tako tako, ako ne, onda ću mi da kartu do to. Koji je to čaj? Visoko, ja. Gdje živjeti? Kolodvor. Sad on iz kolodvora, mislim sad živim na Lapovcu nekako. Uvijek ovako da znam. Ma znam sigurno. Čekaj, što si spomenio Icu? On je konduktor. Stvar? Nisam znao. Ica bi nam dao sigurno. A u bojicu ga znam. Dobar. Pogotovo što ci bavi. Sve jasno. Što je sad bio popio u subotu. Popio se na ogradu pa krene pričat ovo, ono, pa ne znam šta bi se rekao, pa ništa ovo, ništa. Zanemari. Ga Šinko zeba. A kupano što je bilo. Dosti novi, evo 10 godina. Stigraj to. Dragari su nas. Ajmo plavi, naprijed, plavi! Neki 12. 12. Ej, 27. Da, oni. Я знаю, когда друг чупил. Selci ste. Šta, nemoj ti, idemo trčat ću. Evo sad ako pobjedi u finalu. Oni su već igrali. Bili su da isperenčali. Vidio sam, da. Ali nisu uvijek već. Nisam svirao Jarmin ili Novi Jankovci. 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 Pa gledao sam, pratio sam jutros rezultate, ono, ali nisam zapamtio. Dinamo je 2-2, tako. Da. Dvije utakmice. Ima 4 boda. Meni trojica si Svi mi još moramo. Mađarima. Transfar. Znači mi možemo za treće mjesto. Nije baš Da, ako realno. pobjede za treće mjesto ide. Nije Ferencvaros. Nije realno da ćemo osvojiti.
Ne znam kako se ovo. Pa kad ne znam ni ja baš. Evo, ovdje se malo stisnuti. Ovako. Ruka svuda. Ću zadržati. A koliko ide? Bravo, ajde. Hajde Stipa! Hajde Stipa! Pusti je van! Vidi! Hajde, bravo! Sudo! Mamo se disite! Leži ti igrač! Nije ni on vidio. Šta sudac? Stefane! Probaj tako, ne može. Može! Ovo je odlično! Odlično! Bravo! Nemate više staviti, probaj malo pomoći. Ajde se, gledam tebi sad. Ne, samo. Se ispada. Ne, knjiž da se vidi ovo i pogledaj. Možeš onako prema repe, tako, malo da si repe. Tamo je gore, bilo na ti. Treba probati baš i reflektor. Cijelu kameru je reflektor. Ovo je prekid. Bravo, sudac, majstore! Već se isplatno tamo. Ovo je naši prije karton. Sudac, gledaj, pravo naši. Ne bi se baš na kameru. Nema veze. Hoćeš ti okaj nosi kada ima to zajedno? Može. I poslije kako se gledaš mogu. Sve ću ja poslati. Ili ovo gledaj se prvo. Pa će ovo mogu plusom da isto podijeliti.
Jovan, aj, bravo, zadnje! Domaći sudnik. Ajmo, izlazite, stvorice, stojite tu, ljudi moji izlazite. Dobro, ne izlazi! Ne može on, sve. Dok se ja šuti. Mahaj kao da nije. Ajde! Ajde Stjepane, ajde! Stjepane, treba si biti tu! Traži loptu! Idi Stjepane, pomozi malo! Trebalo biti još 9 minuta. Što ne moje biti tako? Nije vani! Jaj, sjela ti mora prije! Bravo, dečko! To zbog te on se polagao, kako ne sreće. Bravo, bravo, ajde. Ajmo, ajde. Suda zbog te vuče ga, ti ko da nemaš oči. Ajde, ajde! Bravo, bravo! Sada, ne vidiš još i kaj drugo. Vrati 2 metra. Imam ja na bol. 9 dana. 2 dana sam išao. Jedini imam oko mene. Bravo. Ajmo, mora. Bravo. Bravo. Ajde, samo brži. Mislim da je treba izvediti. Treba izvediti. Sve obrnjava ovdje gledati. Joj treba nam. A ne, treba sam ništa ne vadio. Ovo ne je prepešava, treba izvediti. A da. Isto koji sam podešao, isto se prepešao. Tako sam ti govorio. Dobro se bežao. Ajde. Ti smo neke bulje. Možda ko baksu. Možda ko bengal. Čekaj. Ovo ono pjeska. Nema u povodu, sad se radi tamo, u Belici, kad se htjeli stavljati luku. Ti si se verno govorio. Pričak mi se. Verno se poničicama, tako si kako stavljati luku, da ne znam. To je mu Željak zabio, pa je mu Željak zabio, skoro se izvrgio. To je bio lijepo. Neću. Ako nema zbog čas minuta. Ja sam gledao koja je ovdje. Da gledajte dva.
to da film se virus Arena. Ja, arena. Moraš platiti. Moraš naslati jedno. Sport klub. Jo.